Kažem, nemamo kratko pamćenje. Sad ćemo Ivanu da nagovorimo, pošto je super bilo na tom kopalniku pre EPP-a. Ajde, akustična soba, samo da je prevarimo na trenutak. Ovo je bilo ovako kratko zato što je bilo bez probe i sjajno je zvučalo čak i tako, a mi sad idemo na EPP i još uvek nećemo vam pustiti premijerno spot negativa, tek posle EPP-a. Ajmo na EPP. Aha.